Pozdrav drugari, ovo Tone ponovo sa vama u novoj epizodi. Društvo, danas ćemo da pričamo o jednoj remaster igrici koja nam dolazi da u pitanje je jedan šuter čak iz 2000. godine. Da, u pitanju je Crysis igrica. Wow, a koliko se sećam te igrice, znači, toliko je pržila grafičke kartice i procesore, da, to je da to bilo stvarno nešto neverovatno. Crysis igrica, da kažem nešto generalno malo više o njoj, sadrži dakle tri dela, počeo je, znači prvi deo izašao 2000. godine, treći deo je završenim delom došao do 2014. i ljudi su bili prilično oduševljeni igricom, pogotovo prvim delom. Iskreno, ja nisam nešto mnogo igrao, igrao sam prvi deo, s obzirom da sam tada imao, brate, jako slab računar i bio sam treći nekim drugim igricama, neko nisam poklanio tu vrstu pažnje, ali sam uvek volao da odgledam nekoliko gameplaya od same igrice. Što se tiče kompanije, Crytek, objavili su 16. aprila da nam dolazi Crysis Remaster edicija. Ljudi su jednostavno poludeli kada su videli. Sudeći po ovom gameplayu koji već imamo iz prethodnih, dakle, delova, prvog, drugog i trećeg dela, za to vreme i za to doba ta igrica je donela neverovatne performanse. Hardverski je bila jako, jako zahtevna, znači stvarno retko koje mogu da igra na najvećim mogućim detaljima, čak i high-end mašine su imale probleme da igraju u 60 mogućih FPS-a. Ono što se danas postavlja pitanje jeste, ako bude izašao taj remaster, da li ćemo moći da igramo 60 FPS-a u Full HD-u ili Quad HD-u, o 4K rezoluciji mislim da nećemo ni razmišljamo, ok, ali čak i danas mi imamo jako moćne grafičke kartice, počeo od RTX grafičkih kartica koje nam daju Ray Tracing, a onda imamo Titan kartice i tako dalje, trebalo bi da može, nadam se. Sudeći po tome, rekli su da će igrica biti izbačena negde ove godine, znači to bi trebalo da bude otprilike krajem leta. Neka očekivanja koje ljudi pričaju na internetu i koje bih ja recimo takođe dodao, jeste da će to biti sa dolaskom novih konzola, to jest nove generacije konzola, odnosno što naravno mi iščekamo PlayStation 5 i Xbox X, uključujući da će to biti jedan od većih naslova kada oni budu bili lančovani. Kada će oni biti lančovani, mi to još uvek trenutno ne znamo, ali od prilike možemo da ih očekujemo između septembra i decembra. Naravno, sve bi to bilo mnogo ranije, da nije problema trenutno sa virusom sa kojim se cijel svet bori, nadam se da će se ova pandemija uskoro završiti, jer svakako svi mogući događaji, sve moguće akcije, sve što je bilo potrebno, znači čekamo još mnogo velike naslove koje treba da izađu, svi su pomereni unapred, bukvalno za mesec, eventualno dva, jer znate, ipak je malo teže raditi od kuće, pogotovo developing i te ostale stvari. E sad, Crysis Remaster će, objavili su da će biti izbačen, znači, za kompletan, znači, ceo gaming sistem, uključujući, znači, PlayStation, Xbox One, Xbox One S, naravno, bit će izbačen na PlayStation 4, Nintendo Switch i, naravno, na novoj generaciji konzola. Ono što, recimo, mene, recimo, prvo što muči, jeste da li će moj računar moći pokrenuti Crysis na visokim detaljima, ne mora da budu najviše detalje, jer mislim da su najviše detalje malo ne toliko praktični, a više da je to malo da opteretiš hardware, jednostavno vidiš koliko tvoja mašina ima konjskih snaga ispod haube, ali najviše bih volio da ako idem ti nekih 60 stabilnih FPS, recimo 60-75 FPS-a na tim visokim detaljima. Druga stvar jeste što možemo da popričamo o Crysisu, jeste da je igrica donela, da kažem, nešto novo. To je bilo jedna od prvih jako modernih i neverovatnih šuter igrica u tom periodu. Kao što sam rekao i na samom početku, ljudi su uživali igrajući nju, makar na najnižoj rezoluciji, neki računari čak nisu mnogo ni da je pokrenu. Druga stvar jeste o tome, priča Crysisa kreće se o tome da ste vi zapravo određen lik koji ima nadsposobnost jednog, da kažem, karaktera sa mogućnostima, bukvalno ste kao jedna vrsta, da kažem, robota. Malo me podseća na HAO igricu, mislim, cijela ta priča iz perspektive kada je posmatram, to, ta pucačina, to kretanje i tako, sve s tim što naravno krećete se po divljini i svim tim ostalim stvarima. U svakom slučaju, kada sam video Crysis Remaster, svakako sam dobio želju da probam prvi, drugi i treći deo. Naravno, prvi, drugi i treći deo možete naći za relativno neke, da kažem, niske cene,
a tu su verovatno šta znam, možda za sve tri igrice možda će vam trebati nekih 15 evra, nisam siguran, čekirao sam bio neke od cena ključeva na sajtovima gde kupujem, tako da ću definitivno skinuti prvu igru. Da, jedina dobra stvar u cijeloj toj priči zapravo jeste što ću moći da igram na Ultra Detaljima, opet to je naravno igrica stara jako mnogo, 10-15 godina bukvalno, dobro, poslednji deo je bio 2014. godine, nadam se da je bio 2014. godine, mislim, baš se ja tako mi se čini. Tako da ono. Ok, recite mi da li ste vi probali Crysis igricu, ne bi to bio koji deo, da li ste čuli uopšte za igricu, i ako jeste, ako ste veliki fan te igrice, šta mislite o remasteru? I naravno, ostavite mi vaše neke komentare o tome šta mislite da nastavimo, recimo, ovakve vrste informacija o igricama, to jest o gaming novostima, tech novostima i tim stvarima vezane za gaming, znači za naše računare, konzole i tako da vam se ovo dopada da nastavim da radim na kanalu ili možda ipak ne, možda ste ipak više za samo čist gameplay, naravno bit će gameplay. Tako da ono, ukoliko vam se dopao video klip, bacite like, ukoliko nije bacite dislike, dislike poštujem isto koliko i like, nemojte se boriti pristiti subscribe dugme i naravno share sa vašim prijateljima. To je kod mene, Outlander se odjavljuje, vidimo se.